Ok. Vreme za berzu. Vreme za čartove. Nam siga neka zarada. Ok. Kriptopija. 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 Ej. Yo. Kriptopija, sad ima mnogo tokena. Svakoga dana u grupi priča se o novim coinima. Elon ima Flokija, mi imamo Johija. Dugija pitamo za nekog novog dođija. Videima učimo sve naše nove članove, kako da ih pretvorimo u nove minere, tradere, stakere, al sav hejt ja banujem. Ako ti se ne sviđa, izađi iz grupe napolje. Rego mi Dugi, rego mi Leo, rego mi Yo. Došao je Mario, pare je stavio pravo na stol. Telefon zvoni, ja meri zovu. Yo, u dobroj zoni, spremite lovu, to je to. Rego mi Dugi, rego mi Leo, rego mi Yo. Došao je Mario, pare je stavio pravo na stol. Telefon zvoni, ja meri zovu. Yo, u dobroj zoni, spremite lovu, to je to. Pokaži me portfolio, srce slomio kao akord. Ođe u Lambo, ali ju je odbio druga kastraktor. Ajde donesi ma zipajte Pepsi, sve više para u mojoj kesi. Ajde ne blezi, kriptopija vezi, pogledaj čartove para odnesi. Ne nije flexing, da se zablezi, majte nam stižu baš kao na berzi. Hejteri hejtuju, nemam ja reči, stiže kriptopija, ajde zabeži. Rego mi Dugi, rego mi Leo, rego mi Yo. Došao je Mario, pare je stavio pravo na stol. Telefon zvoni, ja meri zovu. Yo, u dobroj zoni, spremite lovu, to je to. Rego mi Dugi, rego mi Leo, rego mi Yo. Došao je Mario, pare je stavio pravo na stol. Telefon zvoni, ja meri zovu. Yo, u dobroj zoni, spremite lovu, to je to. Bio sam štreber, sad tradujem ja kripto. Batalio sam školu, zadaku sam ko Viktor. Kad zaradim još malo, Telekom je sikter. Aki dođi brat, on Pepsi nama sipa. Portfolio raste, svakog dana sve veći.